Dobrivoje Topalović, srpski pevač narodne muzike, preminuo je rano jutros u 76. godini, a sada se oglasila i njegova koleginica i prijateljica Snežana Đurišić. Javili su mi da je Dobrivoje preminuo, javio mi je Miša Mijetović. Ja sam znala da je bolovao od karcinoma, godinu dana je bolovao, sada je otišao. Šta drugo da vam kažem, jako mi je žao, rekla je Snežana Đurišić kroz suze.